Dobar dan, dobri ljudi! U ovom jako važnom i poučnom videu bavimo se uticajem masturbacije na nivo testosterona, ali i mnoge druge stvari koje mi povezujemo sa nivom testosterona, kao što je libido, potencija, raspoloženje, dominantnost, muško zdravlje, dosta se priča o ome, tako da klikni taj subscribe i idemo da pričamo na ovu jako važnu temu. Pre svega, želim da ti napomenem da sam se sličnom temom bavio u ovom videu, naravno iz drugog ugla na drugi način, ali mislim da bi ti mogao biti koristan, tako da potraži ovaj thumbnail na mom YouTube kanalu i znaj da neće da ti izađe u rekomende zašto je YouTube stavio to dozdo istripova da promovišem nešto pogrešno. Svakako mislim da može da bude korisno, mislim da je dobar video. Priču na današnju temu želim da počnem mojom ličnom priču. Dakle, rođen sam davne 1985. godine i u vremenu kad sam krenuo polno da sazrevam, znači 95. 96. godina, pornografiju si mogao da vidiš samo na TV Palma i to noću u 2 ili iz časopisa koji se mogu kupiti na trafici. I tako je neka panerotika kružila mesecima i godinama između drugara iz odeljenja i ono, tako smo generalno počeli da se upoznajemo sa tim muško-ženskim odnosima. Napravi samo paralelu između toga i današnjeg vremena kad ono svako bukvalno svaka živa osoba može da pretraži na kompjuteru seks između dve žirafe i golfa dvojke, tako. U svakom slučaju, danas je mnogo lakše zastraniti i treba mnogo više da se bude svestan cele ove priče. Za mene je masturbacija bila svakodnevica i to godinama, dakle kao neki ritual pred spavanje. Tako je bilo, boga mi, do pre jedno 6-7 godina. Dakle, nisam imao ideju ni da je to loše, ni da je to dobro, mislio sam jednostavno da je to najnormalnija stvar koja svakome treba, da je to samo regulacija, a o tome si, priznaćete, mnogo malo priča. Niko nije rekao da li je samo regulacija jednom nedeljno ili 5 puta dnevno. Dakle, ja ne mogu sebe da stavim u krug onih koji su osjetili velike probleme zbog masturbacije, nisam preterivao, ali kako svašta volim da istražujem, kako mi nije problem da svašta ubacim u svoje svakodnevne rutine ili da nešto izbacim, dosta se priča o tome, morao sam da probam kao i mnogi druge stvari, kao što znate o kojima pričam. Moje lično iskustvo sa ovom pričom je baš dobro. Dakle, stvarno mi se na neki način promenio život. Prvo ću reći da sam nakon mjesec dana totalnog suzdržavanja i od seksa i od masturbacije dobio totalno novi osjećaj u seksu. Mnogo više uzbuđenja, mnogo više želje za seksom kad je to prilika pre svega, a u stvari to se manifestovalo i na druge sfere života, bar kod mene, kroz neku onako pozitivnu agresivnost, umerenu, osjetno više inicijative i preduzimljivosti i tako dalje. Kao da svakodnevno zadržim nešto muške energije u sebi. To je prava definicija. Sam početak mi jeste bio čudan, dakle, kada ne upražnjavaš ritual koji si koristio 2 decenije, pogotovo ono uveče kad je malo niže stanje svesti, recimo da mi se sve sleglo posle jedno 7 do 10 dana i prestalo je da mi bude opterećujuće, da mi ono stalno pada na pamet kao mogao bih ili ne znam šta, i sigurno da se nikad ne bih vratio na te stvari. Dakle, to je nešto što sam bukvalno izbacio iz života 97% i siguran sam da je to pre svega zbog neuporedivo boljih seksualnih odnosa, zbog neuporedivo bolje svakodnevne energije i preduzimljivosti, a i ta neka pojačana agresivnost, onako umerena i dominantnost je nešto što meni jako prija. Kažem da opet svakome može da prija, ali verujem da eto, stvarno može da bude korisno. E sad, posljednjih godina se dosta priča o suzdržavanju masturbacije, ejakulacije, uopšte pornografije. Kad sam krenuo da istražujem ovaj video, prvo sam naleteo na nofap.com, dakle, sajt koji se direktno bavi ovim. Nofap znači nema masturbacije, više nisam provalio zašto je skraćenica. Ja sam se tom pričom oduševio jer je ta stranica napravljena stvarno da podigne svest ljudima da masturbacija može biti problematična, ako se preteruje može da izazove razne probleme, i super je to što je ovo pokret. Daje praktične savete, dakle, kako se rešiš loših navika, nije neko finansirao tu priču sa neke strane pa da traži neku korist, da nešto drugo reklamira, nego jednostavno onako organska priča. Uz to, našao sam ovu zanimljivu tabelu o benefitima, dakle, odricanja od masturbacije, i eto, hteo sam malo da prokomentarišem sa vama o ovome, jer je dosta tačna tabela i onako sve je sročeno na jedno mesto. Dakle, claim benefits of NoFap, pres svega sexual benefits, seksualno uživanje već, to je sigurno, to ja garantujem. Jači orgazmi, najverovatnije. Improved appreciation of healthy sexual relationships, to je sigurno, 100%.
Strava sta, sex drive sigurno, improved sexual self-regulation, evo ovdje vidim, za mene je masturbacija self-regulation, tako da ovdje ne mogu da kažem self-regulation, možda se misli na vlažne snove, koji su isto neka vrsta self-regulation, ali opet, fizički benefiti, energy levels, muscle growth, to opet ne znam, dakle, morali bi stvarno da dokažemo da utiče na nivo testosterona ili stvarno da neko uradi studiju u kojoj će biti uključeno dovoljno ljudi koji će da dobiju mišićnu masu, pa da kažem. Bolji san, uslovno. Ja verujem da ovih prvih 7 do 10 dana suzdržavanja moglo bi ovi da ti smeta da spavaš, onako da malo više razmišljaš i tako dalje. Fokus i koncentracija definitivno, i to mogu sam da posvedočim, pogotovo posle 30 dana. Neverovatno koliko te manje zove cela ova priča da o njoj razmišljaš. Fizički performance, stamina, vrlo moguće. Improved or cured erectile dysfunction, to je jedno sigurno. Dakle, ja mislim da je bar 50-60% slučajeva erektilne disfunkcije uzrokovano upravo pornografijom, kvarenjem mozga na menjanje 100 partnerki, na neke ludačke scenarije, ono, jeli, dve žirafe i golf dvojka i tako dalje. Mislim da ova stvar, dakle, nofap, suzdržavanje od pornografije i masturbacije, može da sredi veliku količinu, veliki broj erektilnih disfunkcija za koje muškarci misle da su, ono, gotovi, da im nema spasa. Kvalitet sperme, veći testosteron, ajde sad ćemo posle ovog da pričamo o tome, mentalno veći nivo sreće, verujem da je tako. Dakle, sa dopaminom je usko povezana masturbacija i oni koji su stvari navuku na masturbaciju, kao što smo pričali u onom prethodnom videu, upravo su navučeni na te lake, jeftine skokove dopamina, tako da da, motivation and willpower, da, manje stresa i nervoze, opet kažemo, posle tog prvog perioda kad malo uđeš u foru, ja se sa svim ovim slažem. Dakle, mislim da masturbacija sa kojom se preteruje može da kvari seksualne odnose, muško-ženske odnose, motivaciju, neku tu dominantnost, mušku energiju itd. I opet kažem, nije ovo baš za svakoga i za svaki volumen ovoga. Nekome možda previše svaki treći dan, nekome jednom dnevno, pogotovo onima koji su na steroidima, možda i nije previše, možda im treba ovo kao samoregulacija da malo agresive i sebe izbace. Pričat ćemo o tome sada u nastavku. U svakom slučaju, kako mi dosta ljudi piše jer ima problema sa potencijom, ja uvek savjetujem da se ne gleda pornografija, da se ne masturbira 10 do 15 dana i ovo u većini slučajeva pomaže, i to ne samo u ovom problemu zbog kog se radi sve to, nego dodaje i dosta nekih neočekivanih benefita, ljudi kažu da su novi ljudi. Stvarno mislim da ovo mnogi treba da uzmu u obzir. Što se tiče samog uticaja masturbacije na testosteron, to je stvar o kojoj stvarno treba u ovom videu da pričamo, obećali smo to. Tek dve studije su rađene, pa da ono, uopšte možemo da kažemo da imaju naučnu potporu, ali one nisu baš sjajne po broju učesnika, tako da ne možemo da donesemo baš jasan i sigurno tačan zaključak. Ja verujem da svako to treba da proba na sebi i da ide tim putem. Jedna studija imala svega 10 ispitanika i nije dobila neke izuzetne rezultate, nećemo ni da je spominjemo, a najveća studija rađena je na 28 zdravih muškaraca i dakle pokazala je da je prosječan nivo testosterona 7. dana bio 145%. Dakle, 7. dan suzdržavanja. Čini mi se da 5. dana nije uopšte bilo nešto značajno, ali eto 7. i opet 8. nije bilo značajno. U meni ova studija je pre svega trebala da traje 30-40 dana da bi vidjeli prave efekte svega toga. A uz to, znate šta, na testosteron dosta utiče mnogo stvari, tako da je moguće da je ovim momcima bio i veći testosteron, jer su znali da će posle 7. dana imati slobodu da masturbiraju ili da imaju odnose. Mogu da kažem da 50% porasta testosterona nije malo, ali eto, pošto nije dugo trajalo, pošto to opet nije neka, ono, da kažem, totalno značajna priča kada pričamo o tom sportskom performansu, tako dalje, zatvaramo ovdje slučaj. I normalno je da kada ispunimo svoju suštinu, a to je dakle reprodukcija, gdje mozak opet ne provaljuje, da li je reprodukcija realna ili je to samo masturbacija, naš nivo agresivnosti i preduzimljivosti opada. Jako je teško ostati disciplinovan u svakodnevnom životu i ako si disciplinovan, još je teže postati izuzetan po zalaganju, tako da stvari koje nas vode napred i koje su teške da se dogode, za koje se treba zalagati, mnogo manje, mnogo teže događaju.
događaju. A sam seksualni čin se mnogima i meni pokazao kao mnogo drugačiji kada danima ne stimulišem sebe raznom pornografijom, masturbacijom, koja nema baš veze sa realnim situacijama i scenarijima u životu, plus što neki sa time malo skrenu, jel da? Pa traže porniće sa životinjama, traže grupnjake, ostalo što će retko da se desi u stvarnom životu, pokvariš svoj mozak, onda te ne uzbuđuju dovoljno normalne stvari, nego samo tražiš te neke ludačke stvari i tražiš instant akciju, a u životu onako sve korak po korak, ima malo zavođenja, ima nečeg i u tome, a realno ne ostane ti mnogo želje za celom tom pravom pričom ako se previše stimuliš. Kao zaključak ove priče, mogu da kažem da je pre svega važno imati svest o ovoj temi i da treba biti oprezan. Ne kažem ja da je ovde neka metoda apsolutno ispravna za svakog, naprotiv. Ne kažem da treba ukinuti pornografiju i masturbaciju, svakako. Nekima je ova samoregulacija itekako potrebna i uveren sam da oni koji ne zloupotrebljavaju ove stvari mogu njima da nađu korist, ali opet kad pogledaš ovako stvar, ono ogoljeno totalno, shvatiš da ima tu mesta za, ako ništa drugo, istraživanje na sebi. Mislim da svako treba da proba no fap, dakle suzdržavanje od masturbacije u svom životu i preporučujem da trajanje toga bude minimum 30 dana. Kad se na ovo odlučiš i formiraš očekivanja koja su ti merilo toga da li ovo radi, fokusiraj se pre svega na svoj seksualni život, dakle kako ti je posle 30 dana, kakvo ti je uzbuđenje, kakav ti je nivo neke agresivnosti, naravno pozitivne, gledaj i onu negativnu, ono, nemoj se kačiš sa svima. Preduzimljivost, pogotovo gledaj onu preduzetničku, preduzimljivost i za samousavršavanje, zato što mnoge, ova neka nova energija muška radi na to i tako dalje. Mislim da ćeš se stvarno prijatno iznenaditi, mislim da ćeš sigurno naći nešto dobro za sebe. Ako neko ima ovakvih iskustava, bilo bi super da se uključi u komentarima, da doprinese priči, dakle ovo je totalno otvorena priča, pogotovo bi bilo korisno da neko uz priču ima i analize krvi, pa onda da stvarno vidimo šta se desilo, da vidimo gde je bio testosteron posle koliko već dana. Svakako mislim da ovaj video treba da podeliš sa mnogima, jer je mnogima korisno da se priča samo o ovome, nije im lako da se sami bore sa ovom pričom ili sa erektilnom disfunkcijom itd. I još jedna stvar, pretplati se na ovaj kanal. U ovoj godini jurimo 100.000 subscribera i do toga ćemo sigurno stići. Vidi da li ćeš da uđeš u taj voz prvih 100k. Aj, čao!